E pa sada je na mene red da ja kažem nekoliko reči. Drago mi je da u ovom prostoru velelepnom, malo je gradovo Srbiji ove veličine da imaju ovakav izložbeni prostor, ovakvu galeriju, gde su prošli značajni slikari naše novije istorije, mislim na modernu umetnost, pre svega. Dame i gospodo, dragi prijatelji, kolege, koleginice, rođaci, mislim da i njih ima, imam veliko zadovoljstvo da vas ovde vidim, da vas pozdravim. Sve ovo što je Dragana rekla o slikarstvu i o mojim slikama, ja sam to preživeo, doživeo, ali je ona to interpretirala na jedan izuzetan način. Dragana je napisala predgovor za katalog ove izložbe po mišljenju mnogih, do čijeg mišljenja držim. To je izuzetan tekst, po mom skromnom mišljenju, jedan od najboljih koji sam ja imao. Ja sam zbog toga Dragani zahvalan i Dragana Vedotinović je osoba u čije je stvaralaštvo, intelekt, verujem apsolutno. Žao mi je što ovom prilikom nema direktorke galerije, rečena je, došlo, drago mi je da je došlo. Da se zahvalim, naravno, na izuzetnoj organizaciji galerija, jer napravila van serijski napor, organizovala ovu izložbu besprekorno, naravno bez saradnje direktorke i autora, to ne bi izgledalo ovako. Zajednički smo je postavljali, mislim, na izložbu. I ja lično imam utisak, posle 50 godina i nekoliko značajnih izložbi koje su se prvo dešavale u Beogradu, a potom u Pirotu, da je ovo jedna možda najbolja moja izložba, najkompletnija, najbolja, i ima najviše radosti u ovim slikama. Mislim da je oda radosti u pitanju, naročito kada su ove slike iz poslednje decenije, koje se apsolutno vezuju za slike s početka moje karijere, dakle 68. čuvena, potom te godine koje su bile. Ovde ima mnogo mladog sveta, ne zna to, nije to mogla da doživi, ali pretpostavljam da ima i oni koji znaju. Bila je velika zemlja, izlagalo se. Duhovni život je bio daleko življi nego što je to danas. Srećom, taj duhovni život ne može da se ugasi tek tako. I nam se neće ugasiti nikad. Svojim radom, eto, mislim da dajem neki mali, skroman doprinos. Da vas još jednom pozdravim, zahvalim što ste došli. Imam nevjerovatnu radost da vas vidim u ovolikom broju. Jednostavno ne mogu više da stojim, mene zdravlje malo napušta. I time bi ovaj završio pozvao na izložbu. Izložba će trajati dve nedelje. Otvaranje ne služi da se gledaju slike izložene, to se uglavnom ljudi vide međusobno, ali bit će dana kad možete da vidite slike u potpunoj tišini.